Ko si ti? Šta je to? Molim? Ko je to? Šta? Bog te ubio, ovo je robot. Nije robot, nije robot. Chatbot, GPT. Veštački entitet koji stvarno može da vam pomogne na hiljadu najrazličitih načina. Znači, može da vam odgovara na pitanje, može da vam pomogne. Čuli ste za to? LGBT. Ne, chat GPT. Chatni. Šta? Ne, chat kao razgovor. Chat. Baš sam to čuo. Baš sam o tome pričao sa Živanom jutros dok smo čekali autobus na stanici.